bre, gdje si, šta ima? Evo me, zovi malo van, jevate. Pa šta radiš tam po ovoj kiši? Pa nemam s kim bit, tak da ono... Ma, znam da si inače bio sa curom stalno i vidim sad sam. E, kad bi imao curu, bio bi se umeli. Pa šta, nije valjda da ste opet prekinuli? Da, ovaj put je za stalno, ovaj fakat kraj, rekla. A, ne mogu vjerovati. Nisam nijemam. A ništa, naši se na cugi razgovarali i rekla mi je da ima neko drugi. I to me iskreno slomilo odmah, nisam imao šta za reći, samo sam otišao. Neko drugi, a ne mogu vjerovati da je to stvarno učinila. Ah, ne mogu ni ja, navodno nije ništa bilo, ali kao oni može pružiti ono što ja ne. Ali najče, nakon tog mi kaže da me niko ne može zamijeniti, ja gledam onak. Ajde, dobro, bit će bolje. Ne znam stvarno kaj da ti kažem, jel ono, tako ti se uvijek događa nakon toliko duge veze, je tako uvijek. Ma to je žasno, više ne znam ni kaj da vjerujem, kaj ne, samo želim nestati. Ne znam stvarno kaj da ti kažem, više, gledaj stari, moram ići, imam dogovor jedan, moram biti stvarno. A niš gibe, buras, pa ću čuj, ako ti bilo šta za treba, tu sam za tebe i nazvam imaš moj broj. Hvala, znači, ajde.